Nedavno smo za sve naše sugrađane objasnili šta znači i zbog čega je i koja je namena jezera, odnosno akumulacije rečica, kako bi se taj potencijal još bolje iskoristio i priveo namene. Javno-komunalno preduzeće Bukolj aktivno radi na tome. U kom pravcu i na koje načine, reći će nam Saša Pavlović, upravnik vodovoda. Hvala. Kao što smo više puta napomenuli, javno-komunalno preduzeće kao društveno odgovorna organizacija, radimo na tome da se pripremimo za, da kažemo, teško proleće. Teško proleće je zbog vodosnabdevanja, kao što se više puta napomenuli, kao što se da primijetiti, da kažem, vizualnom obilaskom zalihe su nam pri kraju. Znači, to nije, kažemo, krivica nikog od nas, već zavisi od vremenskih prilika, ali u principu i od potrošnje grada. Malo neracionalne potrošnje, malo i komunalno preduzeće koje je na sve probleme gledalo, da kažemo, lakše. Nismo obraćali toliko pažnju, narod je trošio kao koji je stigo, dosta se izgradilo, svi koriste za zalivanje, za rashlađivanje, svi peru ulice, trotoare. Na to nismo obraćali pažnju dok evo do ovoga trenutka nije došlo, da kažemo, do tih nekih krajnjih mera, a da bi se ublažio taj, da kažemo, loš ovaj prirodni doticaj vode, mi radimo sve što je do nas, znači kao preduzeće i kao snabdevač vodom, da uredimo naš, znači, postojeći sistem, da kažemo, zapušimo što se zapušiti može, zamenimo, evo, koristimo zadnje ove tople dane. Krenuli smo sa dodatkom, kupili smo, znači, još jednu pumpu da iz tog jezera koje se zove Rečica prevedemo u akumulaciju garaž i ono što imamo još, znači, već postojeće, to već sada radi, i još jednu ćemo da stavimo, da kažemo, pumpu. Prepumpavanje vode iz reke Kačer radi, znači radi u režimu onoliko koliko ima vode. Znači, moramo ostaviti neki biološki minimum, a sve ostalo prepumpavamo. Znači, tako da ima režim dani kada radi 24 sata, dani kada radi po nekoliko sati, pa odmori, pa dok se ne nakupi vode i tako da. Znači, uzimamo sve što je u mogućnosti naše, sve što imamo, ne bi li dopremili, sačuvali za to, kažemo, proleće, to jest leto. Dalje, s vrhu, ovim prilikom molim građane da obrate pažnju, znači ne toliko u potrošnji koliko u samom rastoru. Svakodnevno imamo zahteve i ljude koji dolaze, velike račune, znači sami možete iskontrolisati svoju potrošnju, kućevnu, svi imate vodomer, svako ne pogleda i samo da ne rastura. Znači, to je jedini apel, znači, nemojte rasturati, trošite svi normalno koliko vam treba, ali nemojte rasturati, najviše se odlazi na rastur, na neispravno kazanče, na dvorišnu česmu koja curi, na nepažnju i, znači, da kažem, ne navodim brdo nekih razloga. Moramo svi, znači, komunalna preduzeća i radnika i svih nas, da kažem, da zapnemo malo, ne bili sledeće leto, da kažemo, i u budućnosti, osetili, kao što su, opet vraćam se preko medija, ove godine su svi, Topola je uvela restrikcije, Čačak ima restrikcije, Milanovac, sve ovo okolo nas, mi smo jedini u ovom okruženju koji to nije uradio, nadam se da nećemo ni u toku sledeće godine. Mnogo toga je urađeno ne samo u smislu ulaganja u pumpe i cevovod Kačer, već i u samom gradu, u sistem za detektovanje gubitaka. I koje su još bila ulaganja javno-komunalnog preduzeća Bukolja kako bi se smanjio rastor vode? Najbitniji dugogodišnji problem koji je, moram sad da kažem praktično i plastično da objasnim, je to što su cevi u zemlji, kao što svi znamo. Vrlo je teško primetiti, videti, reagovati na vreme, dok ona ne ispliva gore, ako je put asfaltiran, betoniran, neće to tako lako da izađe. Tek kada se vizualno to primeti, mi možemo, ne možemo, mi dolazimo i intervenišemo. Za sve ostalo, ta kapilarna curenja, što odlače kanalizacija, vodotok, mi ne možemo tako lako primeti. U tu svrhu smo pre nekih, da kažemo, dva meseca nabavili, to jest kupili opremu za detektovanje i naše ekipe su svakodnevno po terenu i sektorski tražimo kvarove i otklanjamo kvarove. Znači, idemo po naseljima, kažemo, možemo i snimiti to jednom narednih puta kada to ide, kako se ti uređaji ispuštaju u šahte, znači tražimo ono što je do nas. Znači, do nas, pričam do komunalnog preduzeća, znači, to su ulični vodovodi, kućni priključci, opet sve, znači, do vodomera,
i do sada smo odradili nekih, da kažemo, 20% mreže. Aranđelovačka mreža je velika, znači mi imamo, da kažemo, ucrtanu uličnu vodu, znači oko 550 km, to je znači ulična voda, znači pričamo o kućnim priključcima, o tim malim cevima, već o velikim cevima, i udaljenost, takvo je područje, svima treba dati vodu, svima nedostaje vodu, i ljudima koji žive i u Venčanima, i u Banji, i svuda, i ti cevi su izgrađene. To sve treba obići i iskontrolisati. Aranđelovac, to jest komunalna preduzeća, nalazi u centru grada, na kažemo kao pisanom kružnicom, i mi imamo oko 30 km u jednom pravcu, do Kačera 30, do Venčana 30, do Stojnika 30 i tako dalje. Svaki dan su ekipe na terenu, evo vidite, telefon zvoni, znači na svakakav kvar, na svaku prijavu, znači na baricu ekipe izađu, obiđu, vide, ne bi li sistem držali pod kontrolom, i da ne bi, opet ponavljam, došlo do restrikcija ili nedostataka vode, i da li ćemo isključivati deo, selo, grad ili šta li već, za sad o tome znači ne razmišljamo, ali se nadamo, planiramo da ukoliko dođe, da možemo da reagujemo i da držimo sistem stabilno, da kažem, nešto vrsto stabilnije.